Nije me mrzelo. Koliko je? 7:15. Utorak. 8. Nije me mrzelo, siđem sa Keja. Inače ću gore preko Gazele. Evo, pogledajte ovu lepotu od Keja. Nije me mrzelo da sada pređem ovde, pokazat ću vam. I da odavde pozdravim i gradonačelnika i njegovog šefa kabineta i sve one koji brinu o prirodi. Da jednog dana dođu ovde i prošetaju svoju decu ako smeju. Evo, kroz ovaj korak. Evo, tu neka prošeta. Evo, pogledajte. Ko sme ovde da prošeta? Kroz ovo. Evo, kroz ovo. Ovo je Kej. Evo, to je Kej. I to je Kej. I ovo tamo je Kej. I tamo žive ljudi. I ovde žive ljudi. Čudo su oni to dozvolili. Da li smeju da puste svoju decu da siđu ovde, da trče, da se igraju? A još kad... Opa. Još kad bude vreme za kupanje. Da li će smeti? Gradonačelniče, gospodine Kabinetski, siđete do reke nekad s ove strane. Da pogledajte kako je. Mene sramota, evo ja tu živim blizu. Tu žive 1000 ljudi blizu. I deca idu u školu. Evo, pogledajte kako je. Lep pogled, zalazak sunca. Ako terate inat zbog toga što skrećem pažnju, onda ću ja sve obrnuto da govorim. Uuu, mnogo je lepo ovo. A vi dođete namerno da ga okosite. Eto, toliko sa Kejem.